Pozdrav ljudi, Ferencvaroš Čukarički 3-1, West Ham TSC 3-1. Utisak je da su naši klubovi odigrali dobro, nisu se uplašili, bili su konkurentni, vodili su jedan i drugi tim, na kraju ipak izgubili i utisak je da fali ovde, pre svega iskustva, fali kvaliteta, ali fali iskustva, bilo je dosta naivnih poteza, nekih naivnih, da kažemo, i odluka, što trenera, što igrača, pa ćemo danas pričati malo ove dve utakmice. Ukoliko ste novi, moj ime je Marko, ovo je Kanal Fudbal Star, pratimo naše klubove u evropskim kupovima, pratimo kompletno naš fudbal, pa ukoliko vam je ta tema zanimljiva, kliknite subscribe. Vi koji ste već dugo tu, ajde recite mi, evo, tri utakmice smo odigrali, da li ste zadovoljni? Eto, ako pogledamo, tri utakmice, uključujući Crvenu zvezdu, 3-1. I u tri utakmice naši klubovi su vodili i Zvezda, i Čukarički, i TSC. Zato je naslov ovog klipa. Da li je ovo namešteno? Da li je ovo zaista tako? Ok, Zvezda je bila iz 2-1, ovde to nije bio slučaj kada je u pitanju Čukarički, kada je u pitanju TSC isto drugačija situacija, ali na kraju kao da je to namešteno. Naravno da nije namešteno, ali eto, možemo da kažemo da je vrlo zanimljivo da eto, sva tri kluba su manje više identično prošla. Ajmo odmah da češljamo utakmice, krećemo naravno od utakmice koja je zadnja završena, West Ham TSC 3-1. Ako pogledamo kako izgledala ova utakmica, jasno je da je Lazetić naučio nešto iz prethodnih utakmica. Mogu sad kao malo da kažem, kao da me je čuo, jer kada sam najavljivao TSC, rekao sam mora Bunkerica, nema tu šta drugo da se priča. Ok, svaka čast Lazetiću, ima zaista čovek ideju, želi da se nadigrava, želi da igra fudbal, da napadne, ali evo i videli smo ovde da to nije bilo moguće. Prvo poluvreme je apsolutno pripalo West Hamu, što se tiče ajde sastava, čisto samo da napomenemo naše momke, Simić, Cvetković, Đorđević, Stojić, Antonić i Petrović, na sredini Radin, Stanić i Kuveljić i u napadu Đaković i Jovanović, faktički bez napadača pravog, pravcatog napadača, ali ajde kažemo da je Jovanović napadač, jeste, jel i prošle sezone je bio zaista ubojit, ali eto, jedan polušpic, što je bilo više nego jasno. I prvo poluvreme, ako pogledamo, potpuna dominacija, 78 posjed lopte, 22 samo TSC-a, 15 šuteva, 4 okvir gola, 2 šuta u mrežu, ajde kažem u gol West Hama, 1 u okvir gola. Bilo jasno kao dan da se West Ham pita za sve. Što se tiče taktike Lazetića, Bunkerica, klasična, autobus, bila ideja da se što više smanji prostor kako ne bi mogli da prolaze igrači West Hama i to je urađeno, možemo da kažemo, dobro. Ok, bilo je 15 šuteva, možemo da kažemo da i baš nije bilo dobro urađeno, ali nije bilo 100% prilika. Jednostavno, kada bi lopta bila sa igračem, uvijek bi bilo tu 3-4 igrača, smanjio bi se prostor, pokušavali su igrači West Hama nekim duplim pasovima, ali nije prolazilo, nije bilo mesta da prođe, ni lopta, ni igrač, i prosto bila je jasna ideja ostati bez primljenog gola i uz srčanost i da kažemo požrtvovanost i dobru organizaciju igrača TSC-a na kraju se otišlo sa 0-0. Drugo poluvreme, ako pogledamo kao iz snova, na kraju eto 65-35, pogledajte, 8 šuteva West Hama, 7 šuteva TSC-a, apsolutno Lazetić je izašao to drugo poluvreme, što bi se reklo da se potuče sa protivnikom, uslovno rečeno, i delovalo je sad će West Ham još više da stisne, međutim, odličan pressing, nešto što u prvom poluvremenu nije krasilo ekipu TSC-a, Stanić je napao Gbonu, neverovatno kako je tako iskusnom i izrazito snažnom igraču uspeo da uzme loptu i strči, naravno, brži od njega, jasno, razlika u godinama je ogromna, došao je do gola, dobro je Fabijanski pokrio ugao, međutim, sjajno precizan šut, jednostavno 1-0. Ovde je TSC možda morao da promeni taktiku, jer pogledajte do kraja koliko je bilo zaista lopte u nogama TSC-a i čak u nekim momentima je delovalo da momci u belim dresovima su bliži golu, napadali su, imali su čak još jednu dobru priliku, ali su istina i ostavili dosta prostora protivniku. Napravio je Moes izmenu, ubacio je Antonija, zaigrao je sa dva napadača i onda se desilo šta se desilo. Prvi put Ben Rama ostaje 1-1, odličan dribling, vidim da se i igrač TSC-a povredio prilikom tog starta.
Ostao je Benrahma sam, uputio je dobar centar šut i onda mala nespretnost. Prvo, možda je Simić mogao do te lopte. Ok, bila je jako oštra, nezgodna, možda ni njemu se nije izlazilo na tu loptu. Možda je mogao da, da on interveniš, obzirom da ona pala negde u peterac, a onda na drugoj strani Petrović, ako se ne varam, je postigao autogol u želji da izbije loptu. Da možda on nije dirao loptu, mislim da bi igrač West Hama, Kudus, ako se ne varam, jeste on igrao na toj strani, on bi postigao pogodak. Inače, Kudus koji je bio zaista odličan i dosta je bušio, trudio se, njegov prvi start u sezoni, želeo je jednostavno da se pokaže Mojsu i mislim da je to uspeo. Ok, gubiš, to je sad kažemo 1-1 i onda taj korner, opet malo nespretno, opet se ostavilo više prostora igračima West Hama i to je možda malo neiskustvo samog trenera Lazetića koji je možda trebao kaže ajmo da se vratimo, ajmo taj bunker, ajmo opet da se branimo, ostalo je prostora, imao je West Ham neke čistije napade nego u prvom poluvremenu i onda taj korneri, mislim da su se Antonjić i Kuveljić sudarili, Antonjić je bio, to jest jurio je tu loptu, možda bi on uspio da interveniše, naleto je na Kuveljića, nije uspio čak ni da skoči, lopta dolazi do Kudusa koji je to postiže pogodak i to je 2-1. I onda 3-1 iz kornera, Suček se sakrio na prvoj stativi, izletao je ispred Rakonjca i to baš u momentu kada je napravio trostruku izmenu, Lazetić pokušao nešto da uradi, u stvari želeo da pokuša da napadne, da pokuša da izvuče makar bod, ali na kraju eto 3-1 kao i Crvena zvezda. Tako da nema šta za čim da žali pre svega TSC, pogotovo što ako pogledamo i grupu, situacija je sledeća, West Ham je prvi, Freiburg drugi, Olympiakos i TSC nemaju bodove, tako da imaće TSC na svom terenu priliku da možda dođe do nekih bodova u budućnosti. Idemo odmah na utakmicu Ferencvaros Čukarički 3-1, gle čuda. Što se tiče samog Čukaričkog, drugačije su krenuli nego što je to uradio Lazetić, odnosno TSC. Oni nisu krenuli na klasičan bunker, ajde da samo pročitamo i igrače. Samurović na golu, Stevanović, Vranješ, Subotić i Tošić u odbrani, Sisoko, Docić na sredini, zajedno sa Kovačom, ajde možemo kažemo da je on bio negde u sredini, i Bojica Nikčević i Đorđe Ivanović po bokovima i Adetunđi koji je imao sjajnu rolu u Superliga Srbiji su bili u napadu. Dobro su igrali bokovi, zaista bio je solidan Adetunđi, mada imao je zaista puno posla i nije mogao baš lako da se bori sa odbranbenim igračima, međutim možemo da kažemo da je bila potpuno drugačija situacija nego što je to u pitanju bio meč TSC-a. Ako pogledamo, situacija je bila drugačija, 66-34 i sad pogledajte prvo poluvreme 74-26, ipak je, da kažemo, Ferencvaros bio taj koji je dominirao, međutim, drugo poluvreme 59-41, istina, dosta različita poluvremena. E sada, šta je bila situacija? Pokušao je Čukarički da izađe na protivnika, sa tri igrača su radili pressing na protivničkoj polovini, znamo kako Matić igra sa dosta trčanja, sa puno pokrivanja, jednostavno i sa puno trošenja i videli smo da pogotovo u Evropi Čukarički ne može da ima taj kontinuitet, prosto previše se potroše igrači, a nemaš adekvatne zamene i prosto to je bilo, da kažemo, koliko toliko učinkovito. Naravno da je Ferencvaros dominirao, ajde da pogledamo i koliko je tu bilo šuteva, 9-3 u drugom poluvremenu, ista situacija u prvom poluvremenu, eto identičan broj šuteva, i eto prvi je poveo Čukarički, bilo je nekih dobrih prilika, videlo se da Ivanović dobro ušao u utakmicu, na desnom boku je Bojica Nikčević imao par prilika, uspeo je da ubaci loptu u 16-terac, a Ivanović veoma spretno poslao loptu u gol i eto, poveo je Čukarički. I onda opet malo naivno, umjesto možda da se malo povučeš, da odigraš koncentrisano, ideja je bila da pokušaš da postigneš možda i drugi gol. Nije tu bilo, da kažemo, napadački, ne, ni blizu, ali nekako nije se osjetilo da se povlači, što je možda slučaj, jer ako pogledamo i reputaciju, iskustvo, pa čak i neki kvalitet, naravno da je na strani Mađara, klub koji, setimo se kako je namučio i Crvenu zvezdu. I onda pogledajte kako brzo i kako glupo, 44. minut, Varga je postigao pogodak iz penala, eto, pored dobre igre Ivanovića, šta se desilo?
kontra za Ferencvaroš. Znači, vodiš 1-0, igraš u gostima protiv Ferencvaroša i ti dozvoliš kontru. Ivanović je uspeo da isprati igrača, međutim, na ivici šesnesterca je malo jače gurno igrača koji ga je već pretrčavao i sviran je penal. Istina, jedan penal je prethodno poništen, poništen je i gol Ferencvaroša, tako da je VAR dva puta, uslovno rečeno, spasio Čukarički. Međutim, ovoga puta je to bilo čisto, opet se gledao VAR, međutim, VAR je potvrdio i 1-1. I onda, kada bi trebalo da se svira kraj, kada bi trebalo da budeš koncentrisan, malo je Čuka pala, igrači su bili smušeni, čak trojica igrača je bilo, Ovusu prihvatio loptu, namestio se i zategao loptu, jednostavno golman nije ništa mogao, 2-1. I to je manje više bilo to. Drugo poluvreme, ono što je zanimljivo, Dejan Stanković je izveo ekipu da se brane, ajde kažemo uslovno rečeno, i tu vidimo to drugo poluvreme koje je potpuno drugačije. Evo vidimo ovde 74 na 59 posjed lopte pao u korist opet jeli Ferencvaroša, ali je bilo jasno da Dejan Stanković želi mirnu utakmicu. Nije se branio daleko, ali je bio mnogo oprezniji i bilo je utisak, nekako bio je utisak da Čukarički ima loptu u nogama, da je opasniji. Međutim, samo pogledajte ovaj statistički podatak koji kaže da u drugom poluvremenu dva šuta, ni jedan u okvir gola. Šta je bila situacija? Stanković je postavio bedem na nekih svojih 20 metara. Čuka je imala tu negde loptu, ali kada bi prišla na 25 metara, to bi Mađari vrlo lako rešavali i bilo je jasno da je razlika u kvalitetu velika i da prosto Čukarički tu ne može ništa da traži. Istina, igraš i u gostima, tako da ne treba tu praviti, ne znam ni ja sad kakav žal ili pričati nešto previše negativno. I na kraju, eto, u 79. minutu, Pešić, nešto što nije baš radio u Crvenoj zvezdi, sačekao je jedan sjajan odbitak, dobro je Samurović reagovao prilikom jednog šuta, došao lopta do Pešića, on je to lepo zategao, skoro u rašlje, u sam ugao, i na kraju, eto, 3-1. I kada zaokružimo kompletnu priču, deluje malo naivno da su ostali bez bodova i Čukarički i TSC, pogotovo za TSC koji je imao tu taj neki momenat, videlo se da su igri, videli su da imaju loptu, ali prosto previše su želeli, ponila ih je možda malo ta igra, pa su eto tako i na kraju jedni i drugi ostali bez bodova. Ako već niste, ostavite vaš komentar pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!